Ok ljudi, danas nastavljamo sa našim Minecraft preživljavanjem i imam nešto lijepo da vam pokažem. Tako da, ok ljudi, ja sam malo kopao dok nije bila epizoda i ja kopam kad ono dole Pedro ovog i ja odem nekih 10 nivoa iznad i pogodite šta sam našao. Mislim da već naslučujete šta sam našao. I to su diamondi. Či dobra je fora što već u drugoj epizodi imamo dijamante. Pa ima ih dosta. Samo sek. Ok ljudi, bio neki problemčić. Ali dobro, brate, 5 diamonda, ladno. Napravit ću kramp. I napravit ću, čuvat ću ovdje imam još malo redstona. I redstona sam isto nešto nakopao, ali nisam ništa puno. Ok, nastavljamo kopamo. Evo ga još i metala. Malo laga, zašto sam slučajno nešto grafiku zastavio da mi bude bolja. Vidjeli su prošle epizode nije bila baš neka grafika, ali ok, šta? Bolje to nego da vam laga. Dosta metala imamo. Samo sekund. Đavo, kako se zove? Oklop, nešto malo. Da vidimo kako je Sneško. Gdje si Sneško? Si bio kog zombija, kreni se ovamo. Pogledaj me bre. Tako. Ko ješ dobar, znači. To je samo da sad ne pauziram kao prošlo, joj. Stvarno mi je bilo nekako glupo kad sam ono pauzirao. Osjećam se kao najveća budala. Ali dobro. Ajde uzet ću malo grudvi. Zanimljivo mi da gađam zombije grudvama. Da napravim kramp. Imam stikova. Treba će mi 1, 2, 3. Ljudi, danas ćemo možda da se selimo, ali ne znam da li. Pošto nisam nešto siguran, mislio sam dok nakopamo rude i dok se opremimo. Ali dobro, ja ću prvo napravim ovu. Sad imamo za obsidian. Tako pa maj dosta će ove stvari tu, treba će mi još koja šnicla. Evo 4 komada dosta. Imamo kožu, ali nemamo trsku. Ja mislim da sam je vidio tamo negdje. Evo uzeli smo malo levela, samo pravo napravim neki armor. Ok, ovo ćemo. Ne držim citrlu, nego shift. Ok. Ajmo ovamo, ja mislim da je ovamo ta trska. Ovo ću možda sve ako su meni učinili, ajmo gore. Što je ovamo more, vjerovatno blizu njega ima i neka trska. Čudi me da na ovom ovdje pesku nema ni malo. Oh, motherfucker. Ok, skinuo nam je nešto. O, brate. Pitigo. Zašto ovo kilo lak? Znaš šta je?
zato što sam stavio ovaj video da bude da mu bude dobra ona projekcija, da lepša slika bude, zašto u prošlom mi nije bila neka, možda istina, nije pojma, ali sad vidim da sam se dobro sjebao za to, što sad laga, a ja ne mogu ga promijeniti. Dobro, ok, šta da mu radimo. Biće ova epizoda takva, a sljedeća neće. Znači vratit će neka bude, možda bude malo lošija slika, ali... Dobro, bar ne neće lagovati, zato što mislim da ovo stvarno nervira, ovo i mene nervira. Nema, učinilo mi se da ima matarski. Ovo to je baš to. Sad imamo i armor malo bolji. To je sve dobro, ali... Neka imam mi u naše sklonište. Bolje to nego da odlutam negdje. Oh my god, kako me nervira. Ok, ljudi, stigli smo u Gospodarsku noć. Kad će ta noć? Da uzmem. Prem jedna vrata. Stavim ovako. A ne. Eto, nek stoje tako tu bogat. Ljudi, svi achievementi su nam se restartovali. To je glupost. Zanima me zašto? Ali ovdje su peče. Ja sve imam za čaranje, samo trsku. Dobro, obsidian mi našao da imam onu lavu. Ali samo mi talo za čaranje. Kako to bi trska. Kako me nervira ovo. Ok, i da pričam s Sneškom. Sneško? Kreni se. Kako si? Si dobar? Uradi ovako. Pa ne, kako ne ispaljuje. Vidjet ćeš ti ima odmah da te zamenimo. Majmunčino jedna. A? Šta si sad zinu? Sad hoćeš da me gledaš? Debilčina. Daj ljudi, ovo sam stavio ovdje ovako i tu sam ubacio chest. Mislim da je lepše onako i plafon sam proširio gore za jedan. Ali dobro, ovo nam je samo privremena kuća, nećemo mi ovdje živjeti. Kako imamo kobilištura? 1, 2, 3 štek, 4, 5 štekova. Ajde. Tu uzmem samo prvo kramp. Ovako napravim. 2, 3, 4.
4, 5, jedna ovdje, jedna ovdje, jedna ovdje. Ne treba mi uglja, imam 44 koula. Po 11 u svaku. Stavimo da se peče ovo. Pravit ćemo novu kuću od stone brikova. Tako da će nam trebati dosta. Ako bude falilo, dobro, 4 šteka nije malo. Ali nije ni mnogo, ali ja mislim da će zafaliti. Ajde, ja ću pauzirati dok se ovo ne ispeče. Ok, ljudi, za sad imamo štek. I ja malo, ajde, što mi dosadno što čekam ovo. Idem gore, da vidim nešto. Ok, osvajam ovu planinu. Čast mene. Haha. Osvojio sam planinu. Ajmo sada siđemo i da ne slonimo glavu. Svišao sam i nisam slomio glavu. Kako sam ja pametan. Ljudi, ali si ispeklo što onoga. Samo sam štek napravio ovoga. A nije sam i po 10 ispeklo svakaj. Opa! Jesi brali da dobijete experience kad pečete kamen? No, pauzirajte malo pre što sam uzimao. Pre nego što sam uzimao. Pauzirajte, evo sad imam 9. Pogledajte malo pre koliko sam. Imam 50 svakog. 50 puta 4, 48. Štek i 48. Još po 33 trebalo malo svojmo da se ispeče. Ti ima imune da pucaš zombija. Si razumio? Ne znam tačno šta bi radio da mi nije ovog Sneška. Ubijao bi ovce. I onda bih ja istrebio. I ti bi Sneška bio kriv za istrebljenje ovce. Logike. Ajmo gore. Sve još malo zezano dok ovo. Jeste primetili da više ne laga? Ja nisam. Evo tamo. Kaj se popnem nekuda. Znate, sam razmišljao mi bude kuća. Onda, na ovom kamenolom. Zato ću sad i ovo da raščistim. Ga možda napravim na ovom brdu. Već, još ću razmisliti. Prvo ja ovo ovako da napravim.
Sad će mrak, bolje ja ne vidim. Juj, znam da padne. Sad će se spavni oni nobovi. Aj, solom. Što neću ja da imam posle. Staju kinsli. Trznite sad ubio je. 20. Vidite koliko mi experience raste. Štek. Sam rekao štek jas. Sad raspavam. Napravimo imamo štekijos. Ste primetili koliko kobusna, toliko ovoga. Koje imamo? Skoro 3 šteka. Koliko je dostalo još? 15, 14 komada. Pa dobro, da je to prilike. Napravimo onda ne zaobilazim svaki put. Oh, hej! Znači ovako, sušit ću ovo, da ne gubim tako neki prirodni izgled. Ovo ne treba, tako i ovo. Izgleda prirodno. Sasvim prirodno. Ima neka emisija, mislim nešto tako. Okej. Gledajte, svaki put doću padnem. Ovu cijelu ovako malu platformu ću srušiti, zašto izgleda ružno. Držim na shift kak je to. Ne, nisam trebala raditi, sad moram i ovo ovako. No, nikad nešto ovako izgleda sve secnuto. Kao ovako, čak. To je baš ružno. Joj, to baš je ružno. Koga napravi takvog? Napravimo ovdje stepenicu, da se ne lomimo ovako svaki put. Treba mi ovdje tako. Tako samo spoknako tako. Idemo mi da ponestom brikove. Ajde u ovojku, ovako kao pola, unutra pola. Tamo, kao neki mini zamak napravim. Ja mislim da ću moći ne shvatiti. Samo nam treba još malo irona za ovo što sam ja zamislio. I to će biti to. Ja mislim da će odlično ispasti. Ako sve bude ispalo po planu. Morat ću malo i dijamantski kram potrošiti. To sve se ispakla. Ovo je već 10 levela imam. Ja kad bi sad tablu za čaranje našli. Štek. Ajde, ja mislim da imam ovdje još jedan stone, jest. Ne, to već.
tako. Ajmo ove sve đavole. Šta mi ne treba staviti tamo? Cobblestone. I to, 4 šteka, dobra, evo, ovo nam ne treba. Treba će mi ovo. I to. Koliko snimam? 20 minuta? Ok, nema veze. Ok, ljudi, to za epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!